Zdravo ljudi, pa gde ste vi? Jao što ste slatki? Jao vidi vidi, jao. A vidi ova mala, a vidi ova mala buta što slatka. Zdravo buta, buti buti buti. E, moram da vam kažem nešto. Danas mi je rođendan, pa neću teram na ozbiljno, ove priče i to mislim. Danas ću samo veselo, zato sam je obukao crveno da podseća na radost i na sreću. Pa da. Ove, pun mi inbox čestitke, a uvek mi ta glavna ne čestita, ona zaboravi, znaš. Ona zaboravi. Nego zove tatko malo pre na telefon. Vide da imam nastup u Beogradu. Znaš šta će mi kaže? Leve, kaže, će imaš nastup u sred koronove. Pa da si ti normalan, bre, u grob će me oteraš, bre. Šta ima se majestaj narod tam? A, neće mi uđeš u kuću, ne, dok ne primiš u vakcinu. I to Rusa, ne Amerikanca, Putinova čerka primila garantovano, pa da gledao sam na televizor. Ko neće nositi masku? Odmah po džabato, nema tu, ma kakvi, majde, kod mene, majde. A i te žene što tebe čitavi gledaju, jake mi one domaćice, došle tebe da vide jak si mi ti frajer, jo bože, jao, ej, kuda ide ovaj svet? No mi ste šivatio tu neko mlado devojče domaće ne prskamo, mislim, ti kaže čale, ti se zanosiš tu s neke babe, majde. Ajde, kaži ti meni u poverenje, šta tebi daju te žene? Ajde, kaži mi, šta tebi daju te žene? Šta ti daju? A? Ne čujem, a? Lajkove ti daju. E, sine moj, lajkove. Pa to moje vreme nije ni bilo, be. Kakvi, bre, lajkovi, kakvi makrači, alove. Peder će postaneš, bre. Ej, bre. Znaš ti, bre, dečko, bre, u moje vreme, kad se ja pojavim negde, ej, kad se ja pojavim, kakvi, bre, Instagrami, kakvi, bre, Facebooki makrači, kad se ja u moje vreme, ovo sad, majd. Ej, vi ne znate da živite. Mure, nemoj ja tamo da dođem na nastup da se ja pojavim kad vide mene te žene, bato. Mada dobro, nisam u Beogradu od vojsku bio, ali ću dođem, hoću. E, sad vidim Vučić u Beogradu, svaka mu čast. E, napravio od Beograda London, Paris, Hilton, a neko i pre njega, ej. To sve rasulo bilo. Baš gledam pre neko jutro kod Marića na jutarnju Happy. Pričaju ljudi prave razliku. Pazi, dođe mi meni da dođem. Jezda nisam bio 40, ali dođe mi da dođem tamo u Beograd. Stvarno, to je grad. Beograd. Nego dobro, kaži mi, kad će se ženiš više? Ajde, kaži mi, kad će se ženiš više, majke ti. Pazi, ja sam u tvojoj godini imao dva sina, dva braka, dobro na crno, vojsku sam završio, 8 godina radni staž, posao sve, socijalno, ajde, kaži šta ti imaš. Nego šta ti pišeš tu neke priče, brukaš me, mi da ne zovem na ulicu da izlazim, smije mi se narod, kažu, onaj tvoj književnik, sve je lepo u vojsku, naučiš nešto da radiš, da cepaš drva, ti čukaš po tu tastaturu, čukaš, će budeš ti novi Ivo Andrić, oćeš, oni njemu dali Nobela, pa sad će tebi, nemaju kom drugom da daju. Ajde bre, si naivan bre, alo bre, dečko, mi si naivan bre, alo. Čukaš tu po tastaturu, čukaš, miš neko devojče da nađeš mlado, Da pročitaš Cvrčak i mrav, rad je stvorio čoveka, bato moj, rad je stvorio čoveka. A ja kažem, tato, znam ja to sve, tato, ali ja ne radim džabe. Ja to za pare radim, mislim, ljudi kupe neku knjigu, zaradim nešto, da. A za pare radiš? E onda može, sine, bravo, i treba da ra i treba da pišeš, i treba da budeš novi Ivo Andri, a i bolji od njega. A ako sine i radi, treba, pa da, nego... Može mi pošalješ neki dinar na prepaid, ako mi sad daš, ću ti budem dužan ceo život. Ljubite tata. I tako ja smo tatu rešni stvar. Pomereš pare i gotovo. Odmah te poštuje, pa nema. Isto, ako imate problem, žena, deca, porodica, muž, malo pare tamo, mama, da će budu, pa da. Ajde, živjeli i šta da vam kažem, vidimo se. Neću srebro, neću zlato, ni bogatstvo cijelog svijeta, hoću samo da me ljubiš ti. Neću mjesec, neću zvijezde, niti sunce da me grije, tvoga neba želim sjaj.
srebro, ti si zlato i bogatstvo, koje nema mog života smisao si ti. Budi moja sjajna zvijezda, dio neba kojeg trebam, nježnosti mi svoje daj.